Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Veliki pozdrav ekipo! Danas je pred nama jedan izuzetno uzbudljiv klip. Zašto? Evo, počet ću celu priču ovako. Kada sam bio klinac, dakle nekih 90. godina, ja sam zamišljao svoju neku buduću kuću u koju ulazim i vrata mi se automatski otvaraju, jer ta vrata znaju da sam to ja. Onda dalje ulazim u dnevnu sobu, automatski se pale svetla, počinje da svira muzika, onda ja glasom kažem: hej, ti, računaru kućni, molim te upali mi muziku, molim te ugasi mi svetlo u kuhinji, molim te upali mi klima uređaji. Ili još bolje, nisam još ni došao kući, nego sam bio na putu ka kući i neki 30 minuta pre toga sam shvatio da je možda napolju previše toplo, jer je napolju jedno divno, prelepo sunce. Molim te, kocka ubaci da sve ako bude žuto i lepo ovde, da osjećamo svi toplinu, koliko je toplo napolju, ali ne želim kad dođem kući da mi bude toplo, želim da se opustim, da je sve klimatizovano i bilo bi super kad bih mogao da upalim klimu. 30 minuta sam daleko od kuće, na nekih recimo 10 km. E pa danas, u 2019. godini, ne moramo više da zamišljamo takve stvari, takvi sistemi postoje i upravo danas cijela jedna priča će biti vezana za Fibaro. Fibaro je kompanija koja se bavi pametnim kućnim rešenjima i prave sisteme koje mogu da urade sve i svašta. Ali da ne tupimo mnogo, šta sve mogu, oduševit ćete se, napravili smo jedan mali setup Fibara ovde u pećini, a uskoro pravimo i jedan veliki, tako da ovo nije prvi i posljednji klip na tu temu. Pa da ne tupimo mnogo, nakon introa idemo žestoko. Ok ekipo, ono što prvo želim da naglasim je da posjetite link iz opisa, dakle idite na Fibarov sajt. Pravac opis, link, posle se vratite na ovaj video. Sami pogledajte šta se pružaju. U kratkim crtama, Fibaro je napravio jedne sjajne sisteme. Mi ćemo se danas najviše skoncentrisati na ovaj starter kit jer želim da skapirate šta sve Fibaro može. A ono što ćemo u nekim narednim klipovima, odnosno videomaterijalima na PCX, odnosno tad već X YouTube kanalu da uradimo, je da se skoncentrišemo na Home Centar 2 Fibaro sistem koji je napredniji, kvalitetniji i pruža mnogo više mogućnosti. Sa moje desne strane u ovim mini kutijama imamo razne kontrolere koji sve i svašta mogu da izvedu, pa ću se na to skoncentrisati kroz vlogoliki deo ove recenzije. Sa ove ovde strane imamo Rockstar. Ne mora nešto presudno nam predstavljam Rockstar, ali mi je dao energiju. Idemo dalje. Ok ekipo, idemo po redu. Svaka Fibaro jedinica, ta glavna kontrolna jedinica, izgleda kao neki ruter. Konkretno, Home Centar Lite izgleda ovako, mislim malih je dimenzija. Imamo par nekih signalnih lampica, dakle lampice koje nam govore da li se nalazimo na mreži, jer putem LAN kabla povezujete Fibaro na vašu mrežu, da li Fibaro radi, odnosno Power LED, da li smo na globalnoj mreži, dakle možda jesmo u lokalnoj mreži ovde, ali da li imamo izlazni internet, da se tako izrazim. Kada se downloaduje neki firmware, kada se nešto događa i za to imamo signalnu lampicu, priključite power napajanje, standardno napajanje kao kod bilo kog rutera, priključite LAN kabel i to bi bilo to. Zatim šta radite? Upalite. Svaki Fibaro uređaj ima dva tastera. Jedan je Power taster, samo ga kratko kliknete i upalit će se Fibaro, a drugi taster je za dodavanje onih modula, odnosno funkcija celog Fibaro sistema. Samo uparivanje je krajnje jednostavno, dakle instalirate Fibaro aplikaciju, evo ovde kućica Fibaro, naslikano je, vidite ovde kod mene na desktopu telefona. Instalirate taj Fibaro, kada se upali Fibaro imate kompletan korisnički interfejs. Dakle, sve i svašta je sad upaljeno, sve i svašta radi, gomilu smo neke stvari povezali, uglavnom da ne tupimo mnogo, proći ćemo kroz sve detaljno, ali neka suština je kad povezujete neki Fibaro uređaj, evo konkretno jedan koji je ovdje imam. Ovo što sad držimo u ruci je smoke detektor, odnosno detektor da li ima dima u prostoriji. Obično taj neki Fibaro modul, da ih tako nazovemo, imaju neki taster na sebi u nekom obliku, konkretno ovdje je vrlo jasan taster. Dakle, uključujem aplikaciji Add uređaj, odnosno dodam uređaj, Add device, Add uređaj, sjajno, Add device i onda kada tu dodam u aplikaciji 3 puta kliknem na plusić, odnosno dodavanje uređaja na samom Home centru i 3 puta ovdje i uređaji se jako brzo upare, pojave u aplikaciji i to radi krajnje jednostavno. E sada, rekao sam vam da je ovo detektor dima, da vidimo šta dolazi u starter paketu. U starter paketu imam motion senzor, dakle senzor pokreta,
koji istovremeno čita i temperaturu. Njega sam stavio ovde gore, izgleda kao oko, tako sam ga i nazvao, oko u aplikaciji. Evo ga ovde. Home Center Light, sasvim očekivano. Zatim wall plug, koji može do 2500 W opterećenja da izdrži. Ono što je zanimljivo da ima ovaj plavi krug koji svetli plavo kada je mala potrošnja i sve tako ide do ljubičaste boje ako je potrošnja viša od 300 W, odnosno ide u crveno, da se tako izrazim. Zatim pomenuti smoke senzor, zatim imamo senzor potopa. Šalim se, ako bude neka poplava, to se stavi u kupatilu. Proći ćemo kroz sve, vidjet ćete, ne tutpije mnogo. Imamo door window senzor, to vam je savršeno jasno šta je. Pa ajde da vam pokažem kako to izgleda u aplikaciji i šta sve može se radi. Imamo tu aplikaciju i sad idemo na lighting. I evo, kaže mi lampa, koja je, by the way, RGB-ova lampa ovde, je na ovaj plug pametni priključena. Sve je lepo nacrtano ovde, bez problema. Kaže mi da troši 1 W. Gle sad, gle sa lampu, gle sa lampu. Opa! Hoću da upalim lampu. Opa! I sad ono što je zanimljivo, bela svetlost se troši više nego ljubičasta, da vam sad ne objašnjava zašto. Suština je da sad mi kaže da troši 2,5 W. Dakle, ne samo da ću moći da palim i gasim te neki uređaj koji je na ovoj utičnici, nego ću moći da znam koliko troši. E sad, ukoliko budete malo pametni da razmislite, vi na isti ovaj uređaj možda priključite klimu, možda priključite muziku, možda priključite računar, možda radite šta god želite. I kada neko uđe i recimo Fibaro vam je javio da je ušao u sobu, vi možete istog momenta da isključite kompletan računar. Jednostavno rečeno, Fibaro sistem vas o svemu obaveštava. Kada pričamo o motion senzoru, kao što rekao, on ima i samu temperaturu. E sad, ako sećate onog oka, mislim, ne mora se sećati kako lepo izgleda, baš je ko pravo oko. Oko će prepoznati vaše neko pomeranje, međutim, taj uređaj je istovremeno i temperaturni uređaj, dakle meri temperaturu. Ja sam napravio ovo po sobama, dakle imam kupatilo, imamo dnevno, ovo ovde sobu sam nazvao dnevna soba. U dnevnoj sobi je temperatura 23,7 stepeni, dakle to je istovremeno i temperaturni senzor. A ono za merenje poplave, odnosno da li došlo do neke poplave u kupatilu, gde god već stavite, pokazat ćete uređaj u kupatilu i vidjet ćete kako reaguje kada dođe do, napravit ćemo simulaciju poplave. On isto meri temperaturu između ostalog i u kupatilu je 20,8 stepeni. E sad, 20,8 stepeni i ovako ja se vraćam kući, pošto dovoljno je da budete online sa ovom aplikacijom, napravite svoj Fibaro nalog i onda gde god da ste, uopšte nije bitno. Situacija. Dolazim kući, u autobusu sam ili sa kolima, apsolutno nije bitno. I neka suština sam onako baš umoran. Pogledam, vidim da je temperatura u kupatilu 20,8 stepeni, ali ja bih hteo napravim banju. Stavio sam jedan ovaj plug na grejalicu i samo upalim u kupatilu, podesim sve tu da se pali grejalica na taj plug i automatski dobijem toplije kupatilo, odnosno napravim lepu banju. Ili uključim bojler, recimo, ako sam zaboravio. Možete i to da podesite i pokazat ćem posle kako se podešava da palite bojler, gasite, odnosno bilo koji električni uređaj. Sjajno funkcioniše. Ok, ekipo, sad se nalazim ovde van dometa senzora, motion senzora, i kaže da 12, odnosno 13 sekundi, pored našeg oka, tako sam ga nazvao, više oko piše, nije prošla ni jedna stvar. 19, 20, 21 i slično. Sad ću proći pored senzora, ostri kocka, prati me. Evo, senzor me sad registrovao i restartovao, je li tako? Kocka ima neki delay. Ovo je bilo neprijatno i meni i vama, verujte mi. E sada, opet ide 17-18 sekundi, van sam dometa oka, armovo sam oko. Gledajte šta se sad događa. Naravno, ovaj telefon je kod mene negde, ja sam 10 km od studija. Neko je ušao u studiju i pokušao da me pokrade. Gledajte šta se sad događa. Kaže, oko was bridged. I ja kažem dismiss alarm, jer sam prepoznao kockino kretanje u studiju, što je sasvim ok, njemu je dozvoljeno. Ali suština je da će jednostavno motion senzoru da prepozna, ja sam, opet ponavljam, ko zna gde, što jeste i sjajna stvar. Idemo dalje, idemo u kupatilo. A očekivali ste to realno, znam da sam udalo. Suština je, kao što rekoh, ovaj ovde uređaj, koji šta se javio, ima ove iglice dole, to su praktično senzori, njega postavite na pod, negde, bilo gde. Baterija ovom uređaju možda drži 2 godine, a možete i sve uređaje koje sam predstavio da priključite na 12 V koliko se sećam, suština je da možda izvučete eksterno napajanje. Stavimo mališu ovde
Sapunko, tako sam ga nazvao. Uđemo u aplikaciju, idemo Climate, Sapunko meri 20,8 stepeni je, vidite, u kupatilu temperatura, dakle to mu je jedna od funkcija, a druga funkcija je da spreči poplavu, odnosno da vam javi ukoliko dođe poplave. E sad, ukoliko imate malu decu, ukoliko imate kuće, ukoliko imate bilo koju situaciju da možete, čak i da nije vaša odgovornost, da zaboravite da ste pustili vodu ili da je negde prelila, ovo može da mu štedi, pa mislim može spasiti živote bukvalno, ali na stranu to da kažemo da niste životno ugroženi, da možete jako dosta da uštedite samo činjenicu da neće doći do poplave u vašu stanu. Puštamo poplavu sada. On sad već ovde javlja, bukvalno javlja nam. E sad, ja sam isključio da dobijam signal za ovo, ali suština je da ćemo, evo kod molite prisam da vidi, ali suština je da ćete dobiti i ovde notifikaciju, dakle bip, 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 i uređaj će pištati. Čuli ste piskutalo, sapunko. To je to, vraćamo sapunka na mesto. Aha. Ne, on je dalje prepoznao da je tu mokro. Inače, baterije u svim uređajima bukvalno su prekvalitetne, ovde u pitanju Panasonicova baterija, ne standardna baterija, ali alkalna i prekvalitetna. U principu, neke 2 godine nećete morati da menjate baterije ni u jednom od uređaja koji smo objasnili, odnosno ni u jednom od modula. A opet ponavljam, možete da ih priključite na eksterni izvor napajanja, što je mega cool. E sad, ne bi baš da pravim požar i ne bi baš da palim neku novinu, recimo u studiju, da bi vam pokazao da ovaj dim radi i nažalost niko ne vajpuje kod nas, kao da je to loše nešto. Dakle, nemamo vejpere u ekipi, to jest imamo jednog, ali mu ne damo da vejpuje u klipovima. Ok, ekipo, šalno na stranu. Neka suština je da jednostavno, ukoliko dođe do previše dima, jednostavno uređaj, sam smoke detektor, otkrije da je došlo do požara, do vatre, obavestit će vas, M će da pišti, ne može zamisliti koliko ovo glasno pišti, bukvalno sam morao da mu izvadim bateriju, ili sve vreme, ne znam, iz nekog razloga, iz nekog podešavanja, nisam lepo podesio bio, je znao da se upali i to toliko jako pišti da ćete čuti da je došlo do požara. Naravno, aplikacija vas automatski obaveštava, može da vam pošalje SMS, možete putem e-maila, što je mislim malo glupo, ako javljati preko e-maila da imaš požar, ali dobro, ali svako imate tu opciju. Može da vas pozove, da vas jednostavno aktivira da vi odreagujete. E sad, to bi bilo to što se tiče starter kita. Dakle, u starter kitu još naput dobijete sapunka, odnosno flood detektor, odnosno detektor poplave. Dobijete okce, odnosno motion detektor koji istovremeno meri temperaturu. Dobijete smoke detektor. Dobijete modul za prozor koji sam by the way zaboravio da vam predstavim, ali evo sad ću. Dakle, dobijete ova dva dela. E sad, kako sve funkcioniše? Prozor se ili vrata ili šta god se otvaraju. Jedno stavite na štok, jedno stavite na sama vrata, ovaj veći deo je neko prirodnije stavite na štok, možete da ga zašrafite, možete da ga zalepite, a ono što mi se jako svidilo što ovdje imamo i magnet, pa ukoliko je neki metalni prozor samo ga stavite, s druge strane imamo mesto za šrafove. Suština je čim se otvore, odnosno čim se pomeri jedan od drugog, ovako je zatvoren prozor, kad se otvore, doći će do signalizacije da je otvoreno, znači da je otvoren prozor i takođe ovo isto meri temperaturu što je jako cool. Dakle, gotivni moduli. Ok ekipo, sad ovdje dole imam gomilu modula, želim samo na brzinu da prođem da skapirate šta sve možete, koje su mogućnosti. Dakle, ne mora sve da instalira, malo iskoristiti i maštu. Single Switch 2 i Double Switch 2. Ovo su praktično moduli, otvorit ću jedan da biste skapirali kako izgleda. Dakle, ima antenu, sve funkcioniše bežično. Priključite ovdje sve preko potrebne kablove i šta ovo radi, ajde malo razmislite, šta ovo može da radi? Tako je ekipo, nisam ni sumnjao vas. Ovo ubacite bukvalno u prekidač. Dakle, dovoljno je malo da upadne u prekidač i onda možda palite i gasite svetlo putem aplikacije. Isto ovo možete da priključite na bilo koji deo gde želite napravite prekid nečega. Možete recimo da ovo ubacite u deo kod bojlera i da online palite i gasite bojler ili bilo koji uređaj koji želite. Double switch je isto ovo, samo imamo dva switcha. Dakle, ovo je super ukoliko imate u kupatilu svetlo i bojler
Ili recimo imate svetlo i grejalicu, ili da recimo imate dupli prekidač gde palite jedan deo osvetljenja u sobi i drugi deo osvetljenja. Dakle, sve možda podesite uz pomoć ovog double switcha. Ok ekipo, imamo dimer i imamo bypass. Dimer je jednostavna stvar, dakle, ukoliko želite da fino tunirate svetlo, da možda podešavate i ukoliko vam je sijalica dimabilna, ova recimo jeste, onda možete da podesite sve da se polako od 0 do 100% pali i gasi, odnosno podesite osvetljenje recimo 75% jer vam baš 75% odgovara. Sa druge strane, ukoliko nemate nešto mnogo kvalitetno RGB osvetljenje, odnosno neko LED osvetljenje, problematika kod dimovanja može da bude takva da će doći do treperenja sijalice kada stavite na 0%, ili da dođe do jednostavno blinkanja sijalice, odnosno to nekog gleda, tako da tu je bypass koji to može da vam pomogne. Roller shutter. Roller shutter, ajde da otvorimo to da vam pokažem kako izgleda. Dakle, evo ga. Priključite taj vaš neki elektromotor i ovaj uređaj vam kontroliše elektromotor. Zašto ovo može da bude zanimljivo? Videli ste to 1000 puta u fancy kućama, odnosno u filmovima, pa kada naiđe neka fancy kuća, gde se jednostavno ja ujutru budim, jer sam na aplikaciji podesio da mi se tačno u 8 sati, odnosno u odnosu na vreme, podižu zavese, otvaraju zavese. Dakle, igranje bez granica. I rolling shutter upravo služi za to. Dakle, ovo je modul koji to omogućaju. E sad, samo je vama mašti na volju šta ćete sve da priključite na rolling shutter. Ajde pišite mi u komentarima šta bi sve mogli na rolling shutter da priključimo. RGB white controller. Ljudi, ovo je ono što meni treba. Zapravo ne jedan, zapravo trebaju mi 3. Koja je cijela ideja? Radimo na X policama. To će biti specijalne police koje su sasvim prirodno u stilu X-a heksagone, koji će biti RGB white svetleće. I cijela ideja kada snimam neke pokrivalice, kada pravim neku scenu, kad jednostavno želim da video izgleda cool, da mogu da menjam osvetljenje na tim policama, da stavljam razne uređaje, da se jednostavno igram sa osvetljenjem, napravit ćemo 3 ovakva i onda ih stavimo, to jest povežemo 3 ovakva na te naše police i kao i svaki drugi kontroler koji ste vidjeli sada izgleda jako slično. E šta onda radim? Onda uđem ovde u aplikaciju, podesim recimo jednu scenu. Šta je scena? Scena je recimo da mi sve police svetle plavo. Druga scena mi je da sve svetle crveno. Treća scena mi je da sve svetle žuto. I onda recimo napravim jednu scenu da mi jedna polica koja stoji iza nas svetli crveno, jedna plavo, dovedem gosta i diskutujemo o tome šta je bolje AMD ili Intel. I onda jednostavno napravim scenu takvu jednu, podesim sve, jednostavno optimizujem i kada snimam recimo takav klip, ja uđem u aplikaciju gde je podešena jedna scena i kažem bukvalno scena 1, nazovem kako hoću, AMD vs Intel i tako mi svetle polici ili to neko osvetljenje koje želim povežem. Jednostavno rečeno, sve je na nivou mašte. Ukoliko ste kreativni, a X ekipa je izuzetno kreativna, vidjet ćete šta ćemo sad uradimo. Kada budemo stavili par ovih kontrolera, bit će mnogo lepo, pod 1, pod 2, workflow, odnosno brzina rada, podešavanja svega svetla je samo u jednoj aplikaciji. Ne mora da jurim 5 daljinskih upravljača, ili ako imam jedan daljinski, ne mora da imam jedan daljinski za to, za televizor, za ovo, za ono. Sve je na nivou jedne Fibaro aplikacije, što je mega cool. The Button, ovo je jako zanimljivo, zato što možemo bukvalno da imamo taj jedan taster i ovo je praktično služi da namestimo scenu, dakle napravimo 3-4 scene. Ako jedan pokliknemo njega, to je pozivanje prve scene, 2 puta pozivanje druge scene, 3 puta pozivanje treće scene i tako do 5 scena možemo da uradimo. Jer čisto sumnjam neko može 6 puta, ako 1, 2, 4, 5, 6, mislim da je malo glupo, 1, 2, 4, 5 je već ono previše, ali to je to, 5 scena, ili da jednostavno to nazovemo panic button. Dakle, namestim da mi, nemam pojma, smoke detektor, kada kliknem na ovu dugme krene da pišti. Sedim ovako, ja sam srednjoškolac i igram tu neke igre i uđe Keva i kaže sin, ajde jedeš, ja na panic dugme. U kuhinji, ona brzo trči do kuhinje, dok ja s druge strane sam podesio na Fibaru da je snima video i snimim kako Keva ispaniči i prankujem je. Mislim, ok, banalizao sam i nije bilo toliko smešno. Ali suština je opet da je samo vaša mašta granica, dakle možda bude i kao panic button. Key fob je isto jedan mnogo cool dodatak. Privezak za ključeve, 6 tastera, podesite 6 scena ili 6 nekih akcija. Recimo, na krug mi je akcija da mi se pali sve u crveno. Na trougo ili na X, još bolje X nekako, sve se gasi, mi je moment kad sam rešio spavam i na jedan taster mi se sve, svi uređaji gase. Jednostavno rečeno, samo pustite mašti na volju, a sve kroz Fibaro možda instalirate.
2019, Fibaro je u kući. Pećina setup, postaće još liči. Sada, kada pričamo o samoj Fibaro aplikaciji, dakle, kao što rekao, napravite vaš nalog, jednostavno se pravi nalog, traži verifikaciju putem e-maila, dobit ćete security kod, odnosno link. Kad to jedno napravite, možete neograničen broj ovih home centar uređaja da ubacujete. Dakle, to je jako bitno da se razume. Također možda dodelujete usere, recimo u vašem kafiću ste sve podesili, namestili ste kako želite scene, 100 nekih priključaka, ali ne želite recimo da vam neki radnik može petlja šta vi radite u vašoj dnevnoj sobi i jednostavno ga ograničite na nivou administracije šta sve možda uradite. Aplikacija ima gomilu podešavanja osnovnih, ukoliko želite neka naprednija i finija tuniranja, odete na WebExit aplikaciju, odnosno Remote aplikaciju Fibara, tu se isto ulogujete sa vašim username-om i passwordom i sada ne bih gubio vreme, iskreno mi verujte na reč da možete sve u najsitnija treca podesiti, mada igrat ćemo se sa tim, nije ovo posljednji Fibaro klip. Suština je da sve možda podesite kako želite i stvarno podešavanja ima zilion. Mi ćemo u okviru pećine, odnosno našeg studija, staviti Home Centar Fibaro System 2, negdje ćemo ga ovdje instalirati na polici, povezati na našu mrežu, instalirati aplikaciju i najverovatnije ćemo namestiti da se sva svetla u studiju mogu paliti preko aplikacije, odnosno kontrolisati online sa bilo koje pozicije na svetu, dok god smo online. Također napravit ćemo te RGB police, također sve prozore, ubacit ćemo motion senzore, praktično dobijemo i alarm i napravit ćemo neku cool foru sa ovim priveskom ili sa ovim panic buttonom. Igrat ćemo se, ali to je već za neki drugi videoklip. Ok ekipo, polako li sigurno smo došli do kraja ove video recenzije, nadam se da ste uživali baš koliko i ja, nadam se da ste bili uzbuđeni baš koliko i ja. I još jedan put vas pozivam da postavite Fibarov website jer ćete se možda u svim tim kontrolerima i svim tim dodacima prepoznati, odnosno prepoznati neke od vaših potreba. Ja sam od uvek želeo da imam stan, kuću, jahtu, brod, čamac, odnosno mesto gde živim, koja može da bude opremljena jednim ovakvim sistemom i da praktično na telefonu u okviru jedne aplikacije imam komandu na svim svojim uređajima u okviru kuće, da jednostavno rečeno moja kuća postane pametna kuća, šta god to bilo. Možda živite i u buretu, napravite od bureta da vam bude zanimljivo. Ok, ovo je glupo, izbaci kocka ovo editu. Pa da ne tupio mnogo, znate našu filozofiju, Advanced Extreme Enthusiasm. Sada, kada pričamo o X nagradama, odnosno nagradama naše dobre i vaše dobre sekire, neka suština je da je ovo praktično nešto što objašnjava šta je X. Dakle, Advanced Extreme Enthusiasm. Ova vrsta uređaja nije namenjena za bilo koga, čak i glupo da se priča o ceni, ima naravno mnogo skupljih rešenja, ali mislim da je Fibaro uspeo da napravi jedan set koji je vrlo jednostavan za korišćenje, jednostavan za setup. Jednostavno se dodaju svi živi moduli, da ih tako nazovemo, odnosno funkcije vaše pametne kuće. U finalnom plasmanu je starter kit zavredneo Diamond priznanje, a kapiram kada sve budemo podesili u pećini, stavili sve u štekere, stavili sve na prekidače, stavili sve na prozore, na vrata, odnosno kad budemo komplet sa Fibarom opremili pećinu, da je možda sve i zavrednelo PCX Extraordinary priznanje. Ali to ćete vi da odlučite. Dakle, vi ćete po prvi put u istoriji X-a da date nagradu tako što ćete glasati kada budete pogledali taj klip u kome ćemo detaljno sve to da instaliramo. Moje ime je Dule, na X-Forum znate ko Animan, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu recenziji ili šta god to bilo. Vidimo se ljudi, ćao se!